Lavec, ne. Ti plaćaš Marku dok ovde imaš svoju podelu budžeta. U 48 godina ženo Mangope ovako. A ne sme da se žvaće. Evo ti devojka. Sme da se žvaće žvaka. Ali nema tako. A ti bi trebalo da budeš primer. Idi donesi pa papuče Dolce & Gabbana, pokušemo. Njene papuče Dolce & Gabbana. Donesi njegove papuče. Donesi njegove papuče. Evo ja ću doneti. Donesi njegove papuče. Ne sme. Tako da slobodno možete vi čovjek koji se hvali Kevin Klein gaćama, to nikad u životu nisam čula. E, to je to što se meni tiče, aj, smešno se. Blavim me da kažeš ribi, hoćeš Kevin Klein gaći kao nema. To nisam u životu vidio. Šta je s kompleksi, malo? Okej, ajde da čujemo malo još nekoga, ljudi. Ja baš se trudim da pustim da svako kaže što više. Ivana, izvini, ja ne bi ništa dodala sve što sam rekla. Ne, ne, čućemo te, moramo, pa ti si na videoklipu. Tačno znamo, ma nemam šta previše kažem, tačno znamo kad pričaju o nama, kao što smo danas znali da je posvetila... Pa i mi znamo kad pričate o meni. Da je posvetila i meni pesmu. Pričate, pa ti misliš... Gospodju Milena, bolje priče što ti je muž rekao posle 27 godina si govnara i što si ga ostavila zbog toga, nego me. A ti bolje pričaj što pozivaš svoje jebanje! Ti pričaj što pozivaš svoje jebanje! Pa pričaj zašto ti je više muž rekao da si govnara posle 27 godina. Ti pričaj to! Misliš da ćeš mene da iskompleksiraš? Ne, ne, što si ti govnara? Što tvoj bivši muž misli posle 27 godina brata si govnara? Zato što si govnara, gospođo Milena, ti si govnara, to tvoj bivši muž kaže. Bili bit, šta je problem? Ma šta te briga, bolje biti bivšeg muža, zašto si govnara posle 27 godina brata? Ja pitala, ja znam, što ćeš tebi da kažem? Pa ne znam, ne znam, verovatno sedi zašto stavljamo Ćupčić. Verovatno zato, verovatno zato. Počete mnogo, inače već si se zaletala, ali bi tako popušila aprkat da bi se skupljala tri dana. Već se zaleće, oni je smiruju, istina je da Anđela utiče na nju, ovo nije uopšte Anita i njeno čitavo ponašanje, ona kao meni radi na komplet. Zamislite, 40 godina, 48 godina imaš i kažu da bi aprkatom nekom razbila vilicu. To si ti, teta Milena, i samo da biješ mladu decu, to si ti da biješ devojke mlade. To pokazuješ ti ovde. Pa ja radim šta hoću. Pa radi šta hoćeš, ali pojenta što sam ja pokazao šta ti radiš i ko si ti i šta si ovde. Ti si ta sa prećama. Ti kažeš devojci od 21 godina da ćeš aperkatom ne razbiješ vijeti. Ajde bre, ajde bre. Zavrmi rukave malo. Donesi, donesi Anđelu. Možeš, naravno. Evo ja. Evo ja. Idi donesi papuče. Što se tiče ostalih stvari, prozivali smo za žurku Anđela kupovao meni, Đedoviću i njemu. To su slađe stavila jastuke, mi smo spavali, slađe prešli za njemu krevetu i stavila jastuke. Tako da to mi nismo radili. Što se tiče hrane i žurke, Anđela je kupovao nama, znači Đedoviću, meni i njemu. I slađe uvek ostavim i pastu i sve, tako da mogu kupiti na 4 osobe slađe. I što se tiče cele situacije, ja idem... Ej, da ne bismo zagađivali s to Ivana kao ovaj... Ja ću ovdje iđi. Ori iđi ovaj. E, ovo su papuče. Kupljenja je 2017. u Portugalu, aprila. Morat ćeš mi račun. Morat ćeš račun, ne vjerujem. Ja što si ti plašio. Tebe ne bi klepila i sprljala šape. Ti si nasilnica, gospođa Milana, to smo razlovo ovde. Znači, ove papuče su donete za kupanje, koriste se za tuš kabinu. Traju 7 godina, postoji zvanični račun. Ako bude želeo, ja ću, pazi kad nije otpot ni cirkoni, ni hlor, ništa ne jede sista. Da, da, pa zato sam ga donela. Drž ga u ruci, ne bi vidjela. Otpot cveti se. Zato sam ga donala. 7 godina. Znači, ono, varijanta pesak i to. 7 godina. Koja je ovo? 24. E, postoji zvanični račun. Vidiš ti kako su one očuvane, bez obzira na hlor. Donesi iz hotela što si danas odneo. 7 godina nosiš jedne papuče. Koje si kupio prvi odrek. Multimilionarko, 7 godina jedne papuče nosiš. Naravno, ove su ti ono, idi mi, dođi mi za... Evo, ti ćeš meni račun da slikaš napolje, ja ću tebi račun. Da, donesi papuče, molim. Donesi, odnosi u hotel, donesi za Notija. Što se tiče narod, pijeta... Na što je uradio? Šta? Danas je štekovo papuče, truba nam bilo... Vidi, Ivana, truba nam bilo da... Ja sam htjela da uzim papuče da ću ja da uradim. A što, šta je papuče? Papuče se kod braća u hotelu bude leti, ne priče gluposti. Evo ja da završim. Ajde, donesi papuče, bre. Ajde, piske papuče na sto. Evo, dole, ovaj peškin, ajde. Kompleksaši, kompleksaši, da sedi dole i pričaj zašto ti je kako ti se šunio danas? Gdje ti pošta cvetom u kosi? Stavi cvetić u kosi!
govnara. Šta god žele može da kaže. I sedi sa Anom Ćurčić. Govnarka. Ti si govnarka. Tako je rekao. Tako ti je rekao bivši muž. Bolje pričaj o tome. A šta su tebi rekli ovi što su te jebali u trojici? Pa oni su stari. Evo ja imam poštovanje. Ja imam poštovanje. Ja sam velikodušna. Ja sam velikodušna. Ajde, ajmo hotel. Hotel ko papuče. Daš kako nosi papuče? Kako? Evo danas je odno papuče, Danje, vamo se smemo, ja zvala matoru, vatora. Priča o papuče, lažem. Vidi, Ivana, ovako, izvini. Kaže, za noti. Za noti. I onda meni ovde u raspravi kaže, alo, Giuseppe. A ja mislila Petar Petrović za noti. Znaš, pošto sam ja debilka. A ja kažem, ne znam kako ti smezno hlor. Tri kruga smićemo oko bazena, hlor mu pojeo Gilju, druže, ovde mu se rascvetale. Toliko od Giuseppe zanotio, a onda mi je još i objašnjavao da su kupljene na Fairfetch, ali .ch, Chinatown. Tako da, slobodno donesi Gilju, ako imaš muda koja nemaš, već je od pauka prašinara. Ali ja bih savjetovala da priča zašto je muž rekao da je govnarka posle 27 godina braka, verujem da nije čista mira. I što se tiče narod pita, verujem da ću... E, ljudi, sačekajte, slušamo Anicu, znači, trudim se da čutim sve vreme, moram bar nekog da čujem malo. Verujem da ću ići, da ću kasniti malo narod pita, pošto ću ići da se ispoveda malo u crkvu, neki manastir da se operem, znači, od ovog zla i od ove, znači, ove ljige, tako da malo ćemo kasniti. Uradila te mama na skidanje crne magije, a ne ja! Jeste! Da, da! Da, da! Skidanje crne magije, a ne ja! Bože me sačuvaj! Da ja trebam da idem ja da vidim šta mi se desilo u ovom Što se tiče, narod pita, ja sam jedna glupača koja je Anita davala šifru, šta je laringalitis sada? Kažite. Uši mi ušao do mesta, malo pregled. Laringalitis. Da mi produkcija omogući hla. Ok, laringalitis. Ivana, ja sam jedna glupača koja je Anita radila na foru. Znaš kao, ja nemam šifru na telefonu, ako je stavim kao frka, dreka, panika, imam... A ona je imala šifru i namazano mi je davala šifru. Tri puta ja naravno nisam htela da uzem. E, ljudi, ajde ti, a sad mi je krivo što nisam uzela šifru, pa ja da uzmem telefon i ja da vratim sve poruke i da dođem s njenim telefonom, pošto znam da je pička jedna usrana koja ne sme da uzme telefon i da pokaže sve poruke i koliko je lagala. E, to je Anita. A sad mi je krivo što nisam zapamtila šifru. I krivo mi je što nisam uzela šifru. Može, izvolite, možete, slobodno. Ne, ne, ovo je jako bitno. A moram da napomenem, da ne bi bilo da sam ja baba kurana, kurac palac. Prvo, ova mala mentolka, sve što sam ja rekao u kući, to su stvari o kojima se služe. Bože, gospođo Milena. Zvezano za moj bivšeg muža, moj život, moj bivšeg muža, moj bivšeg muža. Mene niko ne može da iskompleksira, mogu mi popuše baš kurac. Vidi se, vidi. To je jedno. Drugo, moram da kažem da je ovde u raspravi nekoj preko stola gde smo mi se raspravljali, kad je Mr. Mentol mislio kao evo ti ruka pred milionskim, pred narodom, znaš, gde se kladimo, pošto ja sam u kladionici, by the way, trenutno. Onda je u toj raspravi rekao Erme, pošto je primetio Hermes ogrlicu. E, nju mesec dana već to je izložio. E, sad pazi, by the way, također original. A onda kad sam mu rekli, ali ti špaćeniče, koga boli kurac u raspravi, Erme, Rolex, to moš prodati. E, ali ne znam šta je sa drugim papučama koji ste razdala. Alo, ja pričam, kulomko. E, pa nećeš moći da pričaš, gospođo Milena, pričaj o tome zašto si govnarka. To ti je samo, kaže, da ti objasnim, gospođo Milena, da ti objasnim kako obraćam pažnju na detalje. Zašto je bivši muž rekao posle 27 godina braka si govnarka? A tebi ove što se jebala dva puta, teo da oduzme deterci lesbejka. Zato što je sve počelo da visi sa tebe. Malo ću morati na zatezanje, verovatno te je zato. Sa 48 mogu da rekim što hoću. A ti ako dobaciš 48, vidjet ćemo. E, ovo meni kažu da će mi se nešto desiti. Milena Kačoveda mi je rekla da će mi se nešto desiti. Od nas to neće dobiti morbina. Šta je bilo? Ti si morbina. Sranje je bilo. Sranje je bilo. Sranje je bilo. Šta je bilo? Sranje je bilo. Sranje je bilo. Imaš decu mojih godina. Sranje je bilo. Ona deca koja su pominjala neki dan. Sada gledaj ti gole sise na televiziji. Ma nasisaš mi se kurca. Velika majko, deca ti gledaju gole sise. Da, moja deca, moj
pred 8 godina. Gledaju ti govna sisa, Bradovicu ti gledaju na žurci. Pričaš zašto ti govnara posle 28, 7 godina braka. A tebe gleda mama i sinčija, gleda kako se jebeš s matorom u prethodnoj sezoni. Pička ti se vidi. To će sin da ti na YouTube ira. I ovdje pokazuju svoje Bradovice. Ja pokazujem pičku ako hoćeš. Šta te kurac zbog? Šrem te bile, kaže drolja mala. Ja, ti me ne vređaš. Ne vređam te, daj vređaću te. Ti možeš da budeš čerka tamo neko milioner koji zbolata. Ja, rekao si mi da neću da živim 48 godina. Nisam ti to rekla, rekla sam ako dobaciš. Monstru me, monstru me. Rekla sam ti što hoću. Ti si kurva. Nije ni čudo što te ostavio muž. Nije ni čudo, ti si monstru. Možda možeš ti da ga potražiš, ali mu takve ne puše. Pošto si rekla da je našo mlađu, kurve ne nalazi. Tako smo čuli, ti si pričalo ovdje. Jebi ga, kurve i ne nalazi. Ja nisam kurva. Dame, a ne šljabe. Nisam kurva, ali možda nađem tvojeg sina na okolju. Beži, možda nađem tvojeg sina, bivšeg muža. Neću, jer ne volim starije, ali sin ti je mlad, tako da ga možda nađem. Imaš svog sina, pa s njim za ruke će pokušati iz pluga i neki. Moji sinovi ne jebu kurve, samo da te obavestim. Moji sinovi fakultetski obrazovni. Takve kante kao što si ti ne. Pa ja mislim da ne. Ja ne znam ono što je jebao tebe, tvoj bivši muž, kad si najviše kante koja postoji. Pominjala si prva moju decu, a sad ćemo o deci. E sad ćemo o deci. E sad ćemo o deci. Gospodja Milena Kacarenda. Sreću sam došla da me produkuješ ti ovaj mali. Što to jebac? Što to jebac? Pozdrav za sve žene 35+. Sram te bilo. Vređaš sve žene u godinama. Monstručno kurvetino, ološu, prodana dušo, prevarantkinjo, interežio. Ti si prevarila bivšu najbolju drugaricu kupu posle 25 godina druženja. Šta te voli kurac? Šljamu, idi sedi tamo. Ti si cinkara. Ti si cinkara. Vožnja, vožnja. Eno ti je danka tamo da te vređa. Cinkaro. Cinkaro, a tako je, povraćimo se, bravo cinkaro. Ja ti zabranim vidi ako mi želiš da baci tvoje stvari. Ja ne znam je li... Donesi za noć! Pitaj svog drugara! Ajmo mu da! Da! Pitaj! Pitaj tvoj drugara da su me stvarali na sastanku što si došla u oka! Pitaj! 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 Pitaj drugara tvoj! Pitaj drugara! Pitaj! Pitaj! Pitaj drugara tvoj! Ja sam imao i sada raspravu! Pitaj drugara tvoj! Ma ti si imao raz... Pitaj tvoj prijatelja! Što me pitaš Budu što me je zvao da idemo u Valjevsku Azu? Gdje me je zvao? Jel te je zvao? Da idemo u Valjevsku Azu? Šta ćeš? Pa kako tebi to gazda, kako? Kako me je platio, čovjek me zvao da idem sa njim da se zajebam? A što? Pa oni to drže! Oni to drže, oni su od Gliše uzeli! Oni su od Gliše otpustili to! Nisi u pravu, nisi. Ma nisi, nisi! Šuti, pičko jedna! Idi pljuj Anči i Bjelu! Idi ih sve tamo, jebem li ti mamu! Što su mi rekli da nije trebalo da dođeš? Idi pitaj druga, pitaj tvog drugara! A što si slao mom drugaru poruke Srbi da se družite? Što si slao Srbi poruke da se družite? Ja da prvo neću pričati o tome, dečko mene zvao u Džinđer, budalo. Šuti, budalo, jedna gledala poruke Džinđera. I on me zvao u Džinđer, ne izlazimo zajedno. Majmune jedna raspali, išao si svuda sa mnom, vukao sam te ko krpu, ti meni pričaš, ti mene da vodiš u dva jela, ti mene vodi u dva jela. Ti mene vodio kod budi u dva jela. Ja pre sebe nisam pitala. Ne, nisam te ja vodio, ti si došla. Molim vas. Možete da me pogleda, možete da mi pazite stvari, ne može da me gađe u džuba. Pitaj druga rumeni šta su rekli na sastanku. Pitaj ti. Pitaj ga. Pitaj, pitaj, pitaj. Nije mogu da izdrži prebacila sam priča. Milena. Naravno da ne može. Ne može niko nikoga. Može da me baca stvari, može da me pogleda, ne može. Tako je, niko nikoga ne može ovdje ni da čupa ni da udara. Ja nisam videla, ima ko je video, videli su ljudi. Ok, ne brini se, sve je snimljeno ko je koga i šta. Hvala ljudi, idemo na sajt. Molim te, matora, ajde. Ajde. Da zamolim samo Anitinu mamu, pošto se već toliko brini, pod stresom je napunjen. Nema ti šta nju da moli. Da samo vrati kredit za Anitine silikone, pošto nisu mogli da je uplate 5000 evra na račun, da je ne bi upili, nego su platili meni. Ti! Ne bi to izredio! Ali ovom ženu ovdje moj majci nije htjela da 5000 evra.